je to, ne bih... Pazi mi na naočar, samo da ti ne skrižu. Slobodno, Milane, pazi mi, ne brini, slobodno. Ne bih ja tu ništa više, niti pričao, niti komentarizam. Jel ga voliš i dalje? Pa naravno, ja to ne može preko noći da nestane, ali... Dobro, tebi je kasnije stigla ta ljubav, nije to odjedno? A ne.